Čekaj, evo me, već sam uradio ovako. Pa meni sad prijatelji došli u emisiju. Ja ću se truditi da budem na nivou profesionalnom, ali prosto svaki put kad ona dođe, ja nju obožavam. I ne samo zbog Boškovića, nego zbog svega onoga što je... Mislim, gledaj, kad sam gledao Lisice, tu sam nekako ovako... To je ta žena. I zato što kaže, znaš, oni stalkeri, s njom će se družiti. Ma ne, desilo se slučajno, pa smo se i družili. Ali moram da kažem da je uradila puno lepih stvari u proteklom periodu i dan kada ja više nije bilo ja, zatim Crna kutija, potom Ružni, prljavi, zli, o tome već toliko pričamo. Ono što je bitno i što želim da naglasim, da ovoga puta pričamo i počinjemo priču baš upravo sa Dragojevićem, novim filmom koji je pozvan na neke velike svetske festivale. Ona tu ima značajnu ulogu, a ne smemo da propustimo, iako ne bi trebalo da kažem jel idu u istom terminu kad i mi, ali šta ima veze kad je nešto dobro, onda je dobro. Boškovići su se tu vratili. I ako postoji neka mama koja je stvarno fantastična mama, onda je to Danijela. Jeste roller coaster malo, ali mislim da je to u skladu sa našom generacijom. I ono što je i tu pokazala, a mi ćemo da pustimo iz neke druge serije, nešto kao ljubav, ono kao ljubav, tako se zvala ta jedna koju sam također voleo, je to kad ona peva na bugarskom. Ovde je svašta nešto pevala i svirala. Ali ajde da vidimo kako ona to radi, a ja to znam privatno, ali da vidite kako je to ona profesionalno odradila u jednoj od serije. Nataša Marković. Fenomenalno pevam. Minka je rano, rano stanala, rano stanala, dvori pomela. Minka je rano, rano stanala, dvori pomela. Minke, minke, belo momiće, zašto si minke rano stanala, dvori pomela. Čekaj da ti kažem, bi si tražila bre autorska prava od ove Ukrajinke sa Eurovizije? Mnogo mi se dopala, ja sam glasala za nju. Jako mi se dopala, pa nije to, ona je izvrsni. Mislim, ona je prvo užas, jako zanimljivo izgleda. Ne, i pesma im je bila jedna od boljih. Oni su bili visoko plasirani. Jesu visoko i posle toga se nešto ta pesma primila međunarodom, ali ja sam bio... Zato što je odlična. Boško, ima nešto ritualno u tome što je možda i blisko. Pa ne, oni su prvo geografski tu blizu nama. Ajde, manje više da kažemo. I našli smo negde grupa Kamen na kamen. To je neka grupa tamo iz Hercegovine. Inače, Neda Ukraden pevala prvo u toj grupi. Pesma ista kao ta. I tada i sa ovih prostora ima. Jel ima neka bugarska? Sad samo dve rečenice. Ja ne verujem da pevam po serijama bugarske pesme, ali pevala sam sa dve drugarice, stvarno mi smo se bavile time, kao u Troglasju smo mi to pevale. I ima sad ta neka, kao kad se takmičimo moj muž i ja, ili ti Raša Bukvić i ja u Boškovićima, slučaj porodice Bošković, pa se takmičimo koga će Jovana, naša čerka, da primi u bend. Da, to je dosta pevam. E pa to, ne znam šta tačno ide. Da, i onda ima ta pilulije, pilulije, magareto vodu, pilulije, pilulije, magareto vodu, ih lele, ih male, jako umicale, nadula pralica. Nije, zabavno je. Zabavno ima veze. Ali to stvarno, to su jako bliske tradicije pevanja. Našim. Tako da nekako taj zvuk ulazi fino u uši. Ja ću samo još jednom da ispričam i nikada više. Mikonos 6 sati ujutru, bila je jedna palačinkarnica koja radi 24/7 i da bi dobili što pre to što treba puno, ovako stalno je puno ovako, onda Nataša uđe, peva bugarsku pesmu. Zato što je šta? Bugarin radi u palačinkarnici, pa nisam ja od juče. Pa ja sam znala što treba da se radi. Ja mu otpevam pesmu i ona mu odmah da porudžbinu. I sad mi idemo sa tim palačinkama i Nataša kaže, deco, ne znam da li je njega, a njega je bilo sramota zbog mene. Hvala ti puno što si došla. Hvala tebi. Ni majka me ovako ne bi najavila. Mada sam očekivala onu pirueticu pre. Kad je kretala, pa si bio negde blizu, reko vidi sad kad se zavrti, a ume Boško. Leđe me opominju, ne smem. Jel tako? Jel godine stisle? Ajmo nešto da malo samo za početak, pa ćemo opet da raspravimo. Anđelika nam je tu došla, pa ćemo nju da priključimo. Da vidimo šta je to bilo mog prvog, kad je bio moj prvi put. Tamo je bila. Film Srđana Dragojevića. Tako je. To je novi film u kome... To je novi film Nebesa koji je snimljen pre dve godine. Zasvore te pitam, nema puno promocije tog filma u medijima? Ne, zato što su... Da, zato što u stvari filmovi moraju prvo da odu na festivale. Naroče to je kategorija, one traže ekskluzivno pravo premijere. Tako da taj film je upao u selekciju A festivala u Lokarnu i koja to sad u avgustu od 4. do 7. se prikazuje, ne znam tačno koji dan. To je veliki festival? Da, to je veliki festival na kategoriji 1
najznačajnijih u Evropi, tako da će biti prvo tu, pa pretpostavljam da će posle biti premijera ovde. Dobro, sad, zašto smo to odmah spomenuli? Zato što tu ima neka priča, a videle si naše drugare ovde, jako smo lepo priču ispričali i mislim da je bitno da sa tome što više priča, da nekako se ljudi razumeju, da nekako ne budu samo sa nekim ogradama i da ne slušaju šta drugi priča. O čemu se radi ovdje? Pa u ovom, to je u stvari omnibus tri priče i priče je u stvari nekako filozofsko-religijska. Te tri priče su žanrovski dosta različite, ali ima likova koji se protežu kroz sve tri priče i pričaju u stvari o čoveku koji mislim, kako bih to opisala? Priča je o grehovima. O grehovima. Da mnogo ne pričam, ali je priča u stvari o grehu. Ja igram u posljednjoj priči koja je vezana za tu glavnu priču glavnih likova koji su kao... Možemo da pogledamo malo trailera? Da, može, naravno. Koji su u stvari izbeglice i u stvari glavni lik dobija oreol, to se vidi u traileru. Dobija oreol, ali ne želi da se razlikuje od drugih i onda... se dešava priča. Neću mnogo da pričam o tome da ne spinujem priču. Ne znam šta sve smijem da pričam. Malo ćemo da vidimo trailer, samo malo da gledam. Ali mislim da je ovo jedan od najzrelijih Srđanovih filmova. Scenarij je apsolutno fantastičan. Glumci su odlični. Ja sam gledala neku od verzije. Meni se jako dopada. Jako je zreo, zanimljiv. Srđan je Srđan, mislim, on ima neki svoj rukopis, pa ima, od kog naravno ne odustaje, ali ovo mu je, mogu reći, stvarno je jedan od najzrelijih filmova. Jesi prvi put sarađivala sa njim? Ne, Paradu sam snimala prethodno. Čekaj, samo ti nešto kažem. Apsolutno sam zaboravio na tu Paradu, a moram da ti kažem, iz navrata u navrat, iz godine u godinu, ponovo gledam taj film i to je jedan, kako ti kažem, ako nešto je dramedija, onda je to nekako dramedija, stvarno, da ono u stvari, da ti je teško, ali sve vreme to igra da je toliko fenomenalno. I ti i Hristina, dve, a kad se nađu na isto mesto, onda to ne može nego da pršti samo. Jeste, jeste. Ne, to je taj film je bio u Berlinu, on je osvojio Srebrenog medveda, jel tako? Da. Mislim da da, to je prilično uspešan Dragojevićev film i to je bila super ekipa i bilo je odlično, a ovo mi je u stvari bila uzbudljivija saradnja jer sam imala ozbiljni zadatak sa njim. I veliko uloga? Pa prilično, da, u toj trećoj priči, da. Glavna uloga u jednoj od priča. U stvari ja igram stariju, ovde ako vidimo na ekranu verovatno mala Sana, čerka od Vanje Ejdus, igra čerku glavnog junaka, Gorana Navojca i Ksenije, a ja igram nju kad je starija. Dobro, ko još pored tebe od velikih glumačkih imena? Bojan Navojec, Goran Navojec, Ksenija Mladenović, ko još igra? Igra nešto ima i Gondža, Žika Todorović, Goran Jeftić, bože, sve pričam. Pa dobro, znamo ko Goran Jeftić. Podrazumijem da ljudi znaju to. Da, jedna prepoznativa ekipa kada je Dragović rukopis u pitanju. Pa jeste, da, i zanimljiv mu je film, jako, jako, jako zreo, jako zanimljiv, scenarij je fantastičan, priča onako luda. Tebe zapadno uvek to nešto kad se priča o grehovima. Da, jeste, jeste. Ovde greh pa 7,5, ta scena ti jezda, ja to stalno spominjem i to je jedna od ona neprevaziđenih cena tog alavosti. Jeste, neumerenost u Jelenić. I ti on u tandemu fantastično. Jeste, to je isto bilo zanimljivo. I to je zanimljiva priča, da. Mislim, to nije na isti način priča o grehovima, ali u suštini jeste. Stvarno je religijsko-filozofski film i jako mu je dobar i, mislim, ozbiljan film. Mnogo mi je drago zbog Srđana. Ja njega jako volim. Super nam je bila saradnja. Nekako smo se jako dobro slušali šta to treba da bude, jer je onako introvertna je uloga. Malo drugačija od onoga što sam do sad igrala. Tako da smo se jako dobro slušali i onako pipali šta to treba da bude. I kad sam gledala, bila sam zadovoljena rezultatom. Dobro. Ja sa tebe kad gledam, ne mogu da odvojim svoje simpatije prema Boškovićima. Da. Boškovići su ponovo. Ja stvarno nekako mislim da ste uspeli da napravite jednu fantastičnu seriju. Pa jednu vedru, porodičnu seriju. To je stvarno vedra porodična serija. Jel misliš da su moderne majke kao Daniela? Ja mislim da je gomila tih žena anksiozno i u stresu. Naročito. Dobro, Daniela malo ozbiljno shvata život. Znaš. Malo raskorak između svojih nekih tenja, između toga kako porodice i obsesivnosti prema porodici. Tako je, tako je, tako je. Ona ž
želi da bude slobodna i to je njen ideal, ali ne može, žena je prosto malo anksiozna, kako bih rekla, ali mene je jako zabavljala njena anksioznost. Razumeš, ja svuda gde sam prepoznala da ima toga, ja sam malo i... Malo sam ga i dodala. Da. Tako da me ta anksioznost u stvari zabavlja i ta, u stvari, opsednutost, roditelji u Srbiji su jako posvećeni svojoj deci. Mislim, i taj kulturološki obrazac u kome mi živimo, pošto smo mi kolektivističko društvo, ono, jako je taj odnos porodica, deca, to je jako važno i onda mi je to bilo zanimljivo, u stvari, da iz toga sam negde vukla da kao ta žena je obsesivna prema deci. A nekako se jako lepo čita iz te serije ta nedovršenost života mladalačkog roditelja, a onda opet usmerenost ka životu koje je okrenut prema porodici. I sve to tako kad se isprepliče, kaže i Raša kad nam je bio ovde i deca, to je jedan prosto šizikarijum koji je tamo bio. To je šizikarijum. Znači, ja skoro nešto slučajno, ja nisam mnogo na tim društvenim mrežama, odem na Instagram i pogledam neki klip i setim se. Znači, mi nismo mogli par scena da snimimo koliko je bilo smešno. Znači, ovi nešto sede u šatoru, Anica Dobra i Zoran Cvijanović koji igraju moje roditelje i deca leže u šatoru, a vezali su nas za neki, za sto su nas vezali, mene i Rašu, kao jer nas kažnjavaju. I onda stoji neka činijaski kirike i meni Cvija dobaci iz šatora: uzmi kikiriki, u sred kadra. I ja ovako krenem nogama da ga uzim. Mi smo se na kraju toliko smejali. Kao, da li je moguće u nekoj suknjici, haljini, u stvari kao pidžamici koja je kao kratka, nogama kao pokušava da uzme kikiriki kao da ne budu gladni jer će celu noć kao stajati zavezani. Mislim, ludilo. Ne, bilo je zabavno, stvarno bila je zabavna ekipa i nekako su se svi dobro na tom našem talasu vozili u celu priču. Svi gosti koji su bili, a bilo ih je, boga mi, dosta, 40 gosti je bilo. Ja mislim da ste imali taj special guest star, ono, baš na nivou velike serije. Ozbiljna lista, jeste, ozbiljna lista, jako dobrih glumaca, ono, ali su se svi nekako super vozili na tu neku našu energiju i bilo je, znaš kako, to je bio ozbiljan rad, mislim, zato što je bio intenzivan i prosto je dugo trajalo, to je 84 epizode, ja stvarno nikad nisam snimila toliki broj nekih epizoda, ali je bilo kreativno, prosto i žanr ti nalaže da moraš da budeš malo i lucidan i luckast i ne znam šta god, žanr ti nalaže to, tako da su se svi nosili na toj energiji i bilo je, stvarno je bilo zabavno. Bilo je ponekad naravno i naporno, razumeš, ali je bilo sve u svemu zabavno. U stvari, znaš šta je fora? Mi smo zabavljali jedni i drugi. Razumeš, mi smo zaista jedni i drugi kao... Ja znam. Ti nemaš publiku ko u pozorištu, razumeš, nego si ti kao sad, mi smo svi u studiju, nemamo publiku koja reaguje, ne znaš, radiš komediju. Znači, uvek je pipavo, ne znaš kako će publika da reaguje, ti pretpostavljaš da će o nekim ljudima nešto biti duhovito što ti radiš. I onda smo krenuli da zasmevamo jedni i drugi, jer je kao, to je bio reper, kao, pa da, ovo će proći, ako prolazi kroz tebe, proći će i kod publike. Dobro, ste završili snimanje serije? Jesmo, još onda, to je sve u cugu bilo završeno, samo su kao podeljene u dve sezone. Ovo što sad ide od 11. Ovo što sad ide, da. To su premijerne. Ne, i Đole, naš sin, i Đole Kadijević i Silma Mahmuti, oni su presni. Oni su nam bili gosti. Đole treba da se javi, međutim, u Egiptu je. Nema svuda Wi-Fi-a i onda nije uspeo. Vidim i Boki Dimitrijević. Ne, luda ekipa. Boki je bio jedan od stalnih. Imali ste, on je. On meni je podsjetio na vas sa Tajčića, onako tu, taj neka energija. E sad, šta sam te da ti kažem? Hoćeš da uvedemo našu drugaricu koja je već tu sa nama? Prvo ti kažem, ona sad na Belefu bila stjordesa. Ma bre, ona kida. Kida. Ona je kidalica. Ajde da uvedemo drugaricu kidalicu. Ajde, kidalicu. Anđeliku. Anđelika Simić ovde sa nama. Anđele, dobrodošla. Naučio sam i kako da se obraćam. Anđele, dobrodošla. Arhanđele, bolje vas našlo. Mi smo se već ljubile, ali možemo još jednu. Što više ljubavi, što više... Rekao sam Nataši da si bila stjordesa sada na Belefu. E, lepo si to rekao. To smo se samo... To si dobro rekao. Dobro si to rekao. To si odlično rekao. Da, to je bilo nedavno. Zato što je shvatila da nemaš u svom albumu slika te slike, pa je bila malo zabrinuta. Ali je divno što si tako najavila. Da, ja sam se Nataši sad žalila. Rekao, Nataša, ja nisam poslala ono najvažnije, što je bilo nedavno. Mislim, taj materijal, ali ja sam najbolji materijal. Tako je. Za prezentaciju. Tako je.
Stjordese, predstave i sve to što si me pitao. Čekaj, sam dragi, ja sam malo gledao cijelo da kažem, ja što ste raspoloženi danas. A tako smo uvek. Mislim, kad se nađete zajedno. E, dobro, aj posjećemo to sa Stjordesima. Ajde samo da kažem za ovu predstavu gde ste bile zajedno, koja se meni činila baš lepa svoj. Da, bilo zabavno. Ta predstava je jedna, evo sad igraju neke velike predstave i gledaju ih ne znam koliki ljudi, ali ta predstava tada u tom trenutku, moj prvi put, vaš četvoro, Vlada Aleksić, ti i Nataša. Goran Jeftić. Goran Jeftić, da. I Vlada Aleksić. I četvorka govori svako ponaosob o svojim iskustvima prvog puta. I to je bilo ludački smešno. Ja sam, kada sam ušao, ja sam bio, pa ne mogu da me zasmijavaju ovako od početka do kraja, neće izdržati. A onda, iz turnusa u turnus, ti si potpuno bio razoružan time što ste vi pričali. Gde je ta predstava sada i šta ste sve tu igrali? Pa ta, da, Anđelika. Ajde. Pa ne, nego je prosto i... Odživjela svoje, mislim da. Pa i odživjela svoje i nekako je Ustanova kulture Vuk Karadžić u tom trenutku nekako je imao, nešto se dogodilo da su i nestale neke predstave, da li je došao neko drugi, da li jedno vreme nisu radili, nešto se dogodilo tako da su sve predstave koje su igrane u tom trenutku u stvari prestale da igraju. Pa igrali smo, mi smo i dosta gostovali s tom predstavom, tako da je ona zapravo imala bazu u pozorištu Vuk Karadžić, a onda smo je, e sad ne znam, možda malo, možda smo u godinama kad je malo degutala. Da igramo u prvom putu. Nikako, Anđelika, nikako. Samo da pitam. To je u stvari pravi razlog. Tvoj lik ili ti svog lika si pričala o kakvim varijantama prvog puta? Koje su bile tvoje? Ja se ne sjećam. E, sad. Čekaj, Boško predstavlja da je ispovedno, ali nije bilo ispovedno. Mislim, ne možemo mi 70 puta imati prvi put. Da. Hello, kuć, kuć, nisam ni mislio. Ja se sjećam, ja se sjećam nekih... Hello. E, da, ja znam, da, tako je. Moj prvi put u predstavi priča o devojci koja je imala svoj prvi put sa devojkom. Sa devojkom, toga se ja sećam, na povodu si pričao. Da. Tebi uvek najteže zapadne. Ali ona to glumački pokriva, razumeš, zato i daju teške zadatke. Da, tako da je to bilo. Zapravo, cela predstava je napravljena o autentičnim pričama, o ispovestima ljudi koji su, ja mislim, na nekom sajtu ili već iznosili svoje svoje iskustva. Svoje životne iskustva. To nije doživjelo svoj rok trajanja da isteko. Da, misliš da možemo i kroz 30 godina lepo sa punim žarom. Da ti kažem, gle, ja 52 još uvek znam svoj prvi put, tako da gledaj, to nema rok trajanja. Ja se sećam, na primjer, tvoj lik ima neko iskustvo u autobusu. Ja u autobusu, ja se sećam da smo Gondža i ja imali ono, kada ona nešto pati za bivšim dečkom i on je na kraju nešto brlati, je li tako bilo? Kada on je nešto pita, ona kaže... Da, nešto je bio mamin i tatin sin, da. I nisu se tu našli nekako je... Ja, znaš koliko je vode proteklo i mnogo sadržaja usput. Dosta trauma ima tu u nekim pričama. Mislim, one su napravljene kao stvarno u kontekstu jednog duhovitog okvira i to je bila i naša namera kad smo pravili. Ali tu, kad se malo bolje pogleda, to je bilo onako bolnih i nekih prvih puteva, jel da? Nije bilo to sad samo... Ali, mislim, seća se da si ti to odigrala, da tu, malo se zaustavi tu trenutak smenjek i onda ga... krene, da. Pa ne, znaš kako, uvek ti je duhovito kad prepričavaš neke traumatične situacije, jer ti želiš da ih predstaviš da nisu tako. Razumeš, malo da ti budu lakše, da kao se ne podsjećaš kao na traumu, nego da ti bude zabavno. Tako da mislim da smo mi koristili taj mehanizam, kao sećam se samo lepog. Ajmo malo da sad opet da vratimo na ozbiljno. Ova predstava je DP-u koju si odigrala poslednje. Aha, Kaspar. Jeste, Kaspar. Lolićeva, tako? Lolićeva, da. Doživjela je, kako da ti kažem, pohvale od stručnog sveta i od vaših kolega. Glumac Dragičević je dobio čak i nagradu. Tri nagrade, ali tako? Od pozorišta i bosanskog dramskog. Šta kaže za tu predstavu? Kažu, glumački svet kaže da je vanredna. Ovaj obični svet svakodnevni kažu da treba imati širine da bi se razumelo. U svakom slučaju predstava koja je bila primećena u posljednje vreme.
Da, i ona imala premijeru u martu, ako se ne varam, negde sredinom marta, u sva odlaganja, da sad ne pričamo o tome, upoznati smo sa globalnom situacijom, da se ne vraća o to. Tako da je za to neko opet kraće vreme doživela veliki, kako kažem, veći u zenitu. Da. O čemu govori? Govori, naime, to je tekst drame apsurda, to je jedna od prvih, ako ne i prva, Handkeova drama. I ona je dosta, kako kažem, neobično i napisana, malo reći neobično. Tekst je pisan u dve linije. Vi kad otvorite tekst, on ne stoji onako kao što smo naučili da stoji bilo koji tekst ili roman ili knjiga, nego je u dve šlajfne. Ovde je govor Miše Dragičevića, odnosno Kaspara koga igra Miše Dragičević, a u ovoj desnoj liniji su ovi drugi koji su kao šaptači, tako se kaže u tekstu. Sad, neću da otvaram puno, da ne dužim. Naime, čitanje je bilo zahtevno. Čitanje je bilo, kako sad, koju prvu stranu da čitam? Tako da je tu govori prvo Handke o prvo jednoj destrukciji celog jednog tradicionalizma, da li kroz dramu, da li kroz forme ponašanja, odnosa prema svetu i sveta prema nama, jel? Kroz priču o jednom čoveku, o dečaku ili mladom biću koje je otuđeno od sveta. Šta to znači? Zapravo postoji mit, postoji priča koja je verovatno i istinita, da se nekom gradu, zapravo u obronku nekog mesta u Nemačkoj, našao dečak Kaspar Hauser. Postoji i film, Herzogov film, Kaspar Hauser, baš tim imenom, i koji je nađen sa porukom, on je imao možda tad 7 godina, neki kažu 14, ali nađen sa porukom gde piše ja sam Kaspar Hauser i ja mislim toliko, možda još jedna rečenica koja ne otkriva puno, a naime on nije znao ni da hoda ni da govori. Ljudi su ga pronašli i krenula je njegova socijalizacija. I krenulo je, sad opet da ne prepričam sve, a toga ima i u našoj predstavi na jedan potpuno zanimljiv način koji je nov način ispram teksta, a strane Miloša Lolića kao vođe, kao reditelja, ali moram kažem vođe, jer to je jedno, to nije samo bila režija predstave, nego jedan zapravo svet u koji smo mi kročili zajedno s njim. I taj dečak, taj Kaspar koji gubi od onog izvornog svog najčistijeg, najautentičnijeg što je kao biće što dobiju kad se rode, tako je. A to je kao ničije, to ima veze sa ničije. To smo gledali, taj film smo gledali baš u okviru rada. To je odličan film. I gde ti zaista se odustaješ od izvora i to svako dete, što je prirodan tok vada čovečanstva, hajmo, da kako rastemo, da se od tog izvora udaljavamo i postajemo ograničeni u okvirima, ono što je ponašanje, ono što su verovanja. Da sa znavanjem postajemo širinu, mi u stvari... Ali ta radost, ta ljubav, to što smo na početku rekli kako nam je lepo i kako smo radili, to se gubi, jel, odrastanje. E, to je sad ono što je taj dečak, zapravo Kaspar Hauser, izgubio, što je zadržao i šta je ono što je taj svet odrasli promenio kod njega, a i on svojim prisustvom kod njih. Eto, to sad... A znaš šta, nije samo pitanje, tu ti je pitanje malo i socijalizacije, znaš, svi da bismo bili nekako prilagođeni, što ti stvara lakši život, da, norme i gomila normi, u stvari, mi smo jako puno stvari naučili. Ti kad pogledaš, znaš, kako se ponašati, šta treba raditi, znaš, da ne bi bio neprilagođen, da bi mogu u stvari lakše da živiš, da bi ti bio bolje živio. I da bi bio trn u oku drugima. Tako je, da, imate neka tvoja, ovaj, sad tvoja predstava dan kada ja više nije bilo ja. Da. Dobro, Crna kutija. Ko se lepo zove. A znaš šta, to je priča u stvari o krizi srednjih godina, ali ima veze donekle sa ovom pričom. S ovim učenjem, znaš, jer u toj priči, to me podsjetilo, u toj priči je kad ti hoćeš najbolju verziju sebe, kad ti neko ponudi tu najbolju verziju sebe u srednjim godinama, ti se možda ponekad odlučiš iz ovu lošu, ali koje jesi ti? Ali ti si gurica. Jer je naučeno, jer ti je lakše. Pa zato što ti izmelje život na izvestan način, da ti u stvari ne znaš ko si ti više zapravo, i da, a kriza srednjih godina je verovatno neki disbalans hormonski, razumeš, kad počinješ da razmišljaš o tome, čekaj, da li sam ja ovo hteo da budem, da li je ovo put kojim sam ja želeo da idem i da li sam stigao tamo. Kako da mi menja sad, ono, u ovim godinama. Da, ali je pitanje šta si ti birao od puteva, znaš, da li si odabrao tu bolju verziju sebe ili lošiju verziju. Da li smo uopšte osjetili priliku da biramo, ili je tu bilo stihijski sa životom, to je češće. Pitanje karaktera, komplikovana tema.
nema veze, molim te, molim te. Anđele, dobrodošao, moramo da se vratimo. Kad kažeš najbolju verziju sebe, ne znam da li si imala priliku da posjetiš neku od seansi, ali ti si se odlučila u stvari da jedan deo svog, da napraviš odstupnicu i pričali smo, bila si ovdje kod nas. Moram ti kažem da je tebe lično promenila i da, ja volim to da vidim na ljudi. Kažu, hoćeš da pročitaš, da vidiš šta će da ti se, neću čitam, ako moram da vidim, ono pa ću da jedna 100% promjena u ideji da hoćeš da budeš najbolja verzija sebe i ti se baviš za gledalce koji to nisu gledali Teta Healingom, a ovoga puta si mi rekla da postoji neka predavanja koje posećaš i koje se imaju veze sa Anđelikom, anđelima i tako dalje. To su seminari koje vodim, zapravo to je sve nastalo, sve to je bilo starije od mene. Nisam ja došla na tu ideju, ona je prva pala meni u krilo i onda sam ja pratila, jel, taj, da li to je glas ili, mislim da ne mistifikujem, ali prosto to sve postoji u nama, pa ja sam se nekako lepo našla sa sobom. I onda je sve to stizalo u život, tako i ti seminari. Šta to znači? Malo sam zakukuljila možda. Nataša te posmatra ovako. Ne, i dalje zvuči normalno, ništa nije preterala, nije ni stivikovo. Ali čekamo iza čoške. Da ne pošalje pogrešnu sliku o sebi. Samo da. Zato sam to učinila. Dobro si, držiš se dobro. Da, ja ću da te ovako baci pogled s vremena na vreme. Ne, da bi te razumeli u stvari šta je to, jeste kompleksno i nije lako. Ono što se kaže da bi nekog, apropo Teta Healinga i to što radim s ljudima, isceljenje, da bi iscelio druge, važno je isceliti prvo sebe. Kao rezultat tog isceljenja mene same su došli ti seminari, gde ja, uvek me je zanimalo kako kad se završi taj tretman sa ljudima, ja bih voljela da im dam nešto kad odu kući, da sami rade na sebi, da mogu da se ne oslane samo na te tretmane, nego nešto što treba da im se ustavi u svakodnevicu. Ko psihijatar što ti radi, da ti je alat, ko ti se baviš sobom. Da, i sad se ti seminari su nastali tako što je, sad opet, ali mislim da se pratimo, desila i ta komunikacija sa anđelima, oni su kao nežna i oprezna bića, polako osjetili da sam ja zapravo otvorena i da mogu da primetim njihovo prisustvo. I tako je to počelo, kroz pera, kao, mislim, mene ne bi čudilo da sam sad ovde sela i našla pero, mislim, u studiju, jer se to i dešavalo, da baš negde gde mu nikako nije put i mesto se desi. Da li su to brojevi, kad vidim iste brojeve u nizu, broj sati i minuta na telefonu, da li je to novčić 11.11, to je najčešće, to je prvi bio njihov znak. E, da, oni su tu, znači vi ste otvoreni za njih. A ono što je važno, da oni su, to sad i religije neke tretiraju, ali moja namera je da kroz seminare prizemnim njihovo prisustvo, jer oni su tu pa su tu, na nevidljivom nivou. I svako od nas po rođenju njih dobija. A šta se dešava? Oni nekad prođu s nama taj život i mi s njima, a da se ne uključe, jer poštuju našu slobodnu volju, ne uključuju se ako ih ne pozovemo. E to, o tome mi pričamo na seminarima, gde se povezujemo sa našim anđelima, arhanđelima, čuvarima. Ja verujem da ne samo svako od nas ima anđele čuvara, nego i arhanđele po rođenju. I svo to znanje je stiglo meni sa onog mesta gde su valjda sva znanja. Da, mislim da me razumete. Da opet ne mistifikujem, ne pravim veliku famu kod toga, ali to je tako, ali moja želja je da to prizemlim i da ih mi uključimo u pomoć svakodnevnu. I to ja radim. I to nije sad samo lepo se osjećam i ja verujem u anđeli kako je to lepo, nego je to jedna konkretna pomoć u fizičkom našem životu. Oni ne slete, ne kažu daj, reci čemu se radi, sad ću da zasučem oba krila, da ti pomognem. Ne kažu to, nego ti se u trenutku kad kažeš pomozi mi ili hajde podrži me sad, hajde povedi me, hajde da se sad ovo, ne znam, reši, šta god bilo u situaciji u toku dana, dalje velika ili mala, oni ne selektuju, nemaju hijerarhiju značaja šta nam je važnije ili nije važnije, nego je sve važno ako je u prilog našeg mira. Mir i spokoj i radost. Čekaj, neki film, moram nešto te pitam, to me sad zainteresovalo i baš ima
sad neću, ne sjećam se koje, ali nije ni bitno, kažeš, oni selektuju stvari šta je dobro za nas. Da li mi znamo šta je dobro za nas? I da li kada mi mislimo da je nešto dobro za nas, a realno nije, onda možeš da kažeš, molim te, pomozi, a u stvari... Možda ni ne treba da se desi. Ne treba da se desi, ne treba da se desi, da. Važno je da ih pozovemo i da ih pustimo i da im prepustimo. To sam vežba i to mi radimo isto na seminaru. Da znamo da prepustimo i ako se nešto u sav, kako kažem, trud i nebesa i sa zemlje nešto ne ostvari, nije trebalo. Nije za naše najveće dobro i tačka. To je to. I onda se sklanja da bi stiglo ono što je još bolje. Mi to ne znamo u trenutku jer smo vezani za baš to što mislimo da je tako kako treba da bude. Ali kad pustimo i prepustimo se vrlo brzo i ne sekiramo se, ne ostanemo na tom mestu da čupamo kose zašto se to nije ostvarilo, nego budemo u miru i vrlo brzo dobijemo, a da, zato je to se nije desilo, jer ovo je još bolje. To je ko zna zašto je to dobro. Tako je. Nije ono što si ti planirao, nego što ti život namenio. Da. Ima razne stvari. Život namenio, da, i to može da bude... A i uvek ti da onoliko koliko možda poneseš. Da. Ja da ti kažem. Da ti kažem nekad i više. Nekad i viška. Ja još 3 dana imam da radim, više mi dao. Više mi dobro. Ne, procenio je da ti to možeš. Čekaj da ti kažem sad. Uvek će ti se desiti za 3 dana. Sad možeš. Dao ti je koliko možeš. Znaš kako se kaže, ono kad ti teško ti kažeš, Bog najviše kleše ljude one koje voli. I onda ti lakše. Bude ti malo lakše, da. Bude ti malo. Hoću ozbiljno da ti kažem, na tebi se vidi promjena. Znam i neke ljude koji su posećivali tvoje seanse teta healinga. Također su nekako izašli na kraj sa onim što im nije bilo baš lagodno u tim trenucima. Ali da te pitam samo, evo sad pa da vidim i sa Natašom da li ima ta iskustva. Koliko realno u životu, sad ja sam muškarac, meni je sve u brojevima, podlačim crte, množim. Sad ovako, ako se posvetimo ovom saznanju, nauci ili prihvatimo taj deo toga, koliko može da mi bude lakše u svakodnevnom životu? Šta će da mi se desi? Pa, znaš šta, vrlo važno je da se nekako odvežemo od bilo kakvih očekivanja, da se ne vezujemo za očekivanja. Jer ona znaju da nas blokiraju. Ovo sve što jeste, spada u neku spiritualnost, duhovnost, ali ja tvrdim da je to egzaktno. Jer ti kad učiniš sve, da stekneš taj mir, recipročno odašilješ tu frekvenciju i dobijaš sve ono što je u skladu s tim. To je zaista naučni nivo. To više nije pozitivne misli. Lepo mi je, ako su te pozitivne misli, ako ispod njih imamo, ja sad mislim pozitivno, a ovdje imaš brigu, sumnju i strah, to je varka. Znači, potrebno je steći taj duboki mir, a misli su posljedice, one su nakon toga. Ti ćeš dobiti, ja mislim, ne samo lepo se osjećam, pa mi je lepo dan, pa malo mi se ne sviđa, život nema sređeno ovo, ne znam, sređeno ovo polje, ovo područje života, ne, ali meni je super. Pa može 1-2 dana, ali tebe će ovo opet da pobedi u nekom trenutku. Ali ako istrajemo u tome da počistimo kroz, recimo, tretman, sve te blokade koje nas sprečavaju da se nešto ostvari, da se ostvarimo na svim poljima, onda mi zapravo menjamo frekvenciju sa niske, podižemo našu frekvenciju. To je, opet kažem, egzaktno. I kad se desi ta visoka frekvencija, mi smo sada na tom mestu gde nam stiže sve ono najbolje i mi u svakodnevnom životu mi doživljamo promenu. E onda se to kaže, jo, Bože, čudo. Mislim, ali to... Ne bavimo se ovdje čudima zarad čuda, nego nismo navikli da to se sad samo od sebe, nije samo od sebe. Jer šta smo? Mi smo tvorci našeg života. Tako je, ništa nije samo od sebe. Nismo mi od nemila do nedraga bačeni u život, pa neko izvuka ovakve karte, neko ovakve. Suština je da smo mi spremni i sposobni i imamo tu moć da kreiramo svoj život. Sad je na nama da to aktiviramo, probudimo, pročistimo i da to upotrebimo. I ti ćeš menjati, mi ćemo, sad smo pričali, ali vidjet ćemo se da li ovdje ili ono zajedno negde na piću, da ćeš mi pričati o svojim promjenama. Ja ti garantujem. Ne, svaki put kad vidim tebe poželim da sam i tako smiren, da govorim tim tonom, da nekako i pričali smo telefonom da sve ide kako treba, tako da sve to isto sebi želim. A ja tebi garantujem, sad uopšte se ne bacam u to, to su jake reči, ali znam sam da će ti se lepe stvari
promeniti... Stoji kuštu Boži uši, ok što klešava, što voli i tako dalje. Neću da izgovorim da je... Jesi imao neke iskustva ovdje? Veštičara, ali jeste. To se tako kaže, šalim se, jeste. Da to bi bili spaljivani u srednjem veku, ovo je slatko. Sa krilima. Ne želim da tako je, sa krilima. Belim krilim, u belim krilima. Jeste, jeste. Čekaj, dobro. Devojke, da vas pitam, je li ima nešto novo što radiš na polju glume? Na polju glume. To sa, pomenuli smo sa, čekam nešto, ali to mi sad se kuva i mislim da su ovi trenuci kad će, to ću da, za snimanje, ali to će da se desi. Znaš i to, evo vidiš. Ali znam, zato što znam, uveri sam. A, dobro, to je isto važno, najvažno. Ima nova predstava koja se kuva, je li tako? Misliš na ove 90. u Centru za kulturnu dekontaminaciju? Pa da, to je jedan veliki projekat. Mi smo radili 68. Znači, ono, to je bila zanimljiva priča. Sam čula, to treba da gledam. Da, to je u režiji Ane Miljanić, koja je stvarno, ja nju jako volim kao reditelja. I zanimljiva je priča zato što je to u stvari taj princip koji ona radi je u stvari prepričavanje i imaš iz raznih uglova kao neki Rašomon, u stvari u događajima 68. tokom revolucije, sad ima, na taj način se radi i 90. Vidjet ćemo kada će to biti. Dobro. Ide leto, evo sezona je pri kraju, ja još 2-3 dana i hvala vam puno što ste na ovoj temperaturi. Kako podnosite ove temperature? Je fenomenalno. Pa klima. Pa ne, neka je mir u nama isklad sa okolinom muda hizda. Ali nije to sve samo, nego to je... Pa tako treba. Meni se sviđa to podneblje vrelo. I onda kad mi se desio ovde, ja sam, sada me neko ne grdi, svi koji kukaju na ove tropske dane, ali ja uživam u njima. Da, ovaj uskren. Očekujete Split neki? Očekujem, da. Prvo me očekuje Budva Grad teatar, u subotu putujemo, igramo Celestinu predstavu koju je režirao Mila Nešković, a koja je u koprodukciji Budva Grad teatra i Jugoslovenskog dramskog. I stali smo jednu godinu dana i da, nije se ni taj festival igrao prošle godine. Sad se ponovo aktivira, tako da me to prvo čeka, to je sad sledeće. I onda idem u Split na odmor i možda još nekde. Voliš Split, voliš? Volim, i on mene voli. Dobro. O, Nataša? Idemo, pa isto idemo na Brijune sa ovaj ružnim, prljavim i zlim. Ovaj... Ružni, prljavi, zli, da. Idemo, da. E, bili ste u Zagrebu, kako je bilo? E, bili smo u Zagrebu i Ozren, ili ti, kako smo ga mi prozvali, Gvozden, je dobio nagradu. E, jeste? Jeste. Pa da ti kažem. Jako mi je bilo drago. Jesi vidjela toga, jesi vidjela tog čoveka Ozrena? Nisam ga vidjela u živu, mislim, ovo lično. Fantastičan. Ali sam ga vidjela u glumi, da. Fantastičan glumac i bio je onako, imao je neku odgovornost, da ne kažem, tremu pred hrvatskom publikom. A koji je to festival? I imao je nekako tu neku odgovornost ili ti trebao pred tom hrvatskom publikom, onda smo mi rekli, pa viš kako je nama, sve vreme igramo u Srbiji. A sad malo ti da vidimo ti pred tvojima. Ali jako mi je drago da je dobio. Ne, on je divno i biće. On je divno biće, on je divan partner, on je jedan vredan glumac, jako darovit, neka jako zanimljiva boja. Dugo predstavu igre je Demokratija i tu je isto onako fantastičan tamo u Beogradskom dramskom. A gdje ću posle? Pitanje je, ne, imam malo psa, egzotične destinacije nisu dostupne zbog korone, razumeš ovdje gdje bismo mi eventualno išli, sve i dalje je komplikovano za putovanje, jako delo je kao otvorilo se sve, jeste manje više, ali ovo gdje mi idemo je prilično daleko da bi se rizikovalo da zbog korone se zatvori, ne možeš da se vratiš ili vamo, namo logistički je sve postalo komplikovano, tako da ja, pitanje je gdje ćemo ići i da li ćemo i gdje ići, vikendica. Prelepo. Kako razmišljaš ovo i šta kažeš ovima koji traže pomoć od tebe? Ovih plaše sa televizije, sad će korona, nije sad, ali sad će. Evo sad će. I sad će i kazna za to što ste radili. Da, pa ja nekako verujem da se narod malo privikao na te strašne priče. Mislim, privikao, da ne kažem narodski, oguglao, to mi je drago. Jer su to veliki, mislim, pritisci i mnoge stvari se pogoršaju tim ono kolektivnim strahom, to kolektivno svesno kad se napuni strahovima, onda smo svi u poziciji nemoći. Za čas, mislim, ne samo gde ću da putujem, nego ta strašna... Psihoza je bila ja jednu trenutku, ali mislim da su sad ljudi... Ne treba se opuštati i dalje, stvarno... Ne, po pravilima, po sve onako kako nalaže... A i kako mi nalažemo u veri, ono, ako verujem da će mi vakcina učiniti dobro i pomoći, da, dobro. Ali ako mislim da mi ne treba,
onda i to je u redu. I to je odgovor na... Bitno je da se ne plašimo i da smo mnogo veći nego što je bilo šta izvana. Mislim, zaista, koliko god je to sad opšta slika i strašna stvar koja nas je zadesila, ali sada ne pričam ja naravno o tim zamešateljstvima koji možda se kriju. Jel da? Ovaj, nije to ovaj prilika, nije emisija. No, ne plašimo se. Izađemo iz straha, apsolutno. Čekaj, da ti kaže, e, znaš šta, sad mi... Jel prošao, Anđo? Da. Jel jes? Sad mi fali onaj naš check-in, samo da ti kažem. Jao, ajmo to, nismo spomenuli. Da ti kažem, e... Ajde, nađi neki da gledamo pa da puštamo. Nađite nam neki check-in ako nisu skinuli zbog autorskih prava, sve su pa skidali sa YouTube-a, inače mi smo to... I početna ideja je bila tamo u tom klubu Krug i Nataša je bila pitana da uđe u taj check-in, međutim ona u tom trenutku... Ali veruj mi da bi se dobro provela. Toliko te četiri žene, Dragana Đukić, ti, Aleksandra Janković i Vanja Milačić. To je Šizikarijum, četiri žene. Ti si igrala... Kako to bilo? Ti si igrala tipski ovu... Pa jednu takvu psihijatricu, jel tako beše? Koja svima pomaže, a sebi najmanje. Što je totalno kontra u privatnom životu. Skroz. Da, a voli sve što vole ženske, gradske ženske, onako, sve u modi je i sve od velikih biti tema. Za čas ode na kajš. To je bilo, joj, kako je bilo inspirativno da se igra to. Sa druge strane, Dragana Đukić je tu igrala jednu prestarelu stjordesu. Da. Sa puno iskustva i sa puno znanja iz gradskog života, noćnog i avionskoj. A džambas, kao mangup jedan, da, izvini što ti upadim. Ne, slobodno reći, nego da se vratimo na taj avion sad na Belek i tako da završamo. Kako si ti stjordesa bila i kako je u stvari cijela predstava je zamišljena čudno? Autobusima sa 25. maja putnici idu do aerodroma, onda ih smeštate u avion, jedan podijum koji je bila samo ta staza između sedišta i šta? I predstava. Da, pa iz tri dela to je bilo iz ove se putovanje izvan središta zemlje gde se mi zajedno s publikom smeštamo u tri autobusa i u svakom je poglumica jedna, Jelena Ilić, Jovana Gavrilović i ja. I taj prvi deo je pisala Olga Dimitrijević i ona svozi kroz Novi Beograd kao turističku turu, što je atipično, je sve stari grad zapravo ta turistička meta, a ovo je neka priča o utopiji, o Novom Beogradu kako se gradio posle nesvrstanih i u to vreme naravno i kako je jedan mladi svet verovao da će podići novi svet. I ta utopija u tom betonu, tako da nije sad samo beton Novi Beograd, ima tu da se ispričaju priče, ljudske priče. Kako nekako, jedan dramski umetnički pokret ide iz 70. bloka. Tako je, bravo. Ima tu priču onoliko i filmova i svega. Odlično, da, i to je zanimljivo, možda i to se ubaci u... Pa sam ti rekao, to ja ću. Da. Ja ću da prođem kroz svatu. Da konsultuju pre dramaturga Boška, čoveč, supervizora. I onda se dešava na aerodromu gde mi prolazimo identifikacionu kontrolu koja je neminovna, nije samo deo predstave, ona je postala deo predstave, ne onaj ček, onaj deo kad idemo, kad letimo i putemo, nego odlazimo na drugi deo aerodroma gde su parkirani avioni i tu prolazimo pregled ličnih karti, publika i mi, ulazimo i tu se dešava drugi deo predstave koju je pisao Dimitrije Kokanov i drugi deo njegove, drugog dela se dešava na pisti gde smo zajedno, svi smo sad izašli iz autobusa, sva tri autobusa i mi smo zajedno tu sa publikom gde se radi provera ko je vakcinisan protiv COVID-a, ko nije, da stanu na desnu stranu, da stanu i to se tako, tu napravi jedna igra i svi zajedno s publikom ulazimo u avion, tu nas čekaju stjordese. E, već je tu sad publika umorila se. I tamo nje čekaju orasnice, to su 2010 koje na ulazu čekaju sa orasnicama. Aleksandra Janković kao glavna stjordesa nas dočekuje, ona je tamo u kokpitu, govori da ona je glavna. Imamo kopilot, kapetanicu zapravo, Jelenu Ilić i ja sam tu stjordesa koja vodi takođe demonstracije. Ne, one pokazuju. One pokazuju. I onda u jednom trenutku radimo servis. I služimo šampanjac. Ne znam što znači. A pojas, znaš kad ti pokazuju za pojas, pa ti ovako pokažu gole, pa ti ono zategnu. To smo radili, to je tako. Sve, samo što smo na naš način, nismo baš ono striktno popravljeno, nego prosto je to napravljena jedna igra. I to se sve, zapravo putujemo zajedno iznutra,
zajedno s publikom, avion je tu, on je parkiran, on radi, samo što on ne poleće i završava se tako kad svako od nas utone u sebe, zapravo i publika, i odradi jedno unutrašnje emotivno, intimno, mentalno putovanje zajedno sa nama u predstavi i onda ih lepo ispratimo i kažemo hvala na putovanju, hvala. Znate kako kad izađemo iz aviona? Zanimljivo. I vidim da su, vidim da su ljudi bili i zadovoljni i da im je bilo lepo. Je li vama bilo lepo danas kod nas u studiju? Da, da. Ovo je putovanje. Nataša, smo propustili nešto? Pa moramo da idemo. Kad budu igrali, pa moramo. Ne, ovdje ćemo ponovno da dođemo. Znači, kad se vratiš, čekamo te ovdje, ti stižeš, mi smo već sedimo i... Da, ajde mi Boška sljedeći put da vozimo kroz njegovu emisiju. Ja bih volio da se danas došli na početku, lepo otvorile emisiju, ispričali se s ovim ljudima ovdje, bilo bi mnogo lakše. I da imamo ono da je stigao, da se naš... Znači, sve, da mi igramo voditelja, a onda bude gost. Boško, kako smo? Ja onda dođe Gaga, počne da lupa po bubnjima. Da može, da. Griša, pa Griša ne bi mogao da putuje sam, on je maloletan, ima 17 godina. Ne možemo da ti dosta... Aj, zvučiš, brate, mutirao si fino, zvučiš zrelo. Svi će da ti poveruju i sad da imaš 18. Da, evo, sad imate dozvolu, da, zvanično. E, gledaj samo ovako. Ajmo, molim vas iz režije, samo nam pustite nam još jednu minku za kraj. To sam slikala. Čekaj, pustite nam još jednu minku za kraj, pa ću onda da se pozdravim sa njima, pa ćemo i da im pustimo pesmu i da idemo dalje. Molim. Fenomenalno pevam. Minka je rano, rano stanala, rano stanala, dvor i pomela. Minka je rano, rano stanala, rano stanala, dvor i pomela. Minke, minke, belo momiće, zašto si minke, rano stanala, rano stanala, dvor i pomela. Strašno. Devojke, hvala vam puno. Nadam se da bi bilo prijedno. Ako smo nešto propustili, dajte da ispričamo. Ja ne znam, pola života ispričao smo stvarno. Znaš kako je, moj moto već neko vreme je najbolji dan ikada. I svaki dan je takav. Ovo je zaista najbolji dan ikada. Idemo! Gazimo danas tako! Jel imamo neku pesmu za njih? Imamo Mladić Bojle, More Kovića tu. Da parla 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 More Kovića tu. Dve pesme birajte koje ćete. Imamo Mladiću moj i... I I Wanna Dance With Somebody. I Wanna Dance. Ajmo tu Mladiću moj. Ajde Mladiću. Želim ti zabavan da. Ajde Mladiću. Ajde Mladiću.